Dragi moje drugarice, kada imate goste u najavi, a ne poteže vam se teška artiljerija, kanape ili neki sitni mali zalogajčići uvek su spas. Lako se prave i na radost domaćice sve se maže, uvija, slaže, nema nekog zahtevnog pečenja, a šarenilo na stolu biće kompliment svim gostima. Danas pravimo rolovane dinje, poznati klasik uvek dobrodošao za sve prilike, zatim brusketice sa kozim sirom i slatkim od smokvi i sa listićima bosiljka i pravimo cveklu na rukoli sa kozim sirom i medom. Kao što sam već rekla, sa ovakvim šarenišom nema greške kada dočekate goste. Prvo pravimo rolovane dinje. Rolovane su pršuti i ušiškane u razne dodatke koji se slažu sa njihovim ukusom. Prvo ćemo da isečemo dinje na kriške. Moram da vam priznam, tražila sam da mi se kupi zelena dinja, nije je bilo, dobila sam ovu žutu. Ništa joj nije falilo, važno je bilo da je ukusna i slatka. Ta slatkoća divno će se složiti sa ovim još lepšim listovima pršute. Uvijte ih oko dinje, kako najbolje znate. Podstaknite svoj kreativni gen da oblikujete ovu pršutu oko dinje. Jedan listić ovako uvijen bit će sasvim dovoljen. Poređajte ih na oval i zatim ćemo da dodamo još neke stvarčice. Naprimjer listove peršuna. Zatim ćemo da dodamo maslinke. Dodat ćemo i orahe ukoliko preferirate neko drugo koštunjevo voće, može i to. Prelićemo ih sa malo maslinovog ulja i dodat ćemo malo crnog susama za ukras. I evo, naše prvo predjelo je gotovo. Vrlo brzo se sprema, vrlo je osvežavajuće. Kad ga stavite u frižider, može i da čeka na goste. Prelazimo na naš drugi predlog, a to su kanapejčići sa kozim sirom i sa slatkim od smokvi. Imamo nekoliko parčića bageta koje sam izgrilovala u rerni vrlo kratko i vrlo brzo. Napravila sam namaz od kozijeg sira, odnosno izmiksala sam sir koji sam imala na raspolaganju da bi dobila ovakvu konzistenciju. I zatim sam dodala slatko od smokvi, ukoliko nemate to, može i slatko od kruški, može čak i slatko od šljiva, mada bi u tom slučaju dodala i neku ljutu papričicu. Dodajte i neki listić bosiljka i kombinacija će biti kompletna. Dobit ćete ove divne zalogajčiće koji takođe mogu da se sprema unapred. I prelazimo na predivnu slagalicu od cvekle. Ko kaže da je cvekla dosadna, grdno će pogrešiti. Za ovu slagalicu bilo mi je dovoljno dve cvekle, kuvane ili pečene, koje sam isekla na kockice. Iseći ću takođe i kozji sir, ukoliko nemate, i može i neki drugi beli sir jačeg ukusa. Razdvojit ćemo kockice i sada slažemo. Na tanjir ćemo da položimo rukolu kao neko gnezdo i zatim ćemo da razbacamo ove divne rubin crvene kockice od cvekle. Zatim ćemo da ređamo i kozji sir. Sa cveklom mora da se radi ovako ukoliko želite da dobijete ovaj šareniš. Ukoliko se meša, sve će da se zbuca i cvekla će da preovlada. Zatim ćemo da je prelijemo sa medom.
Dodat ćemo i nekoliko kapi maslinovog ulja zbog rukole. I zatim ćemo još malo da začinimo stvar sa jednom kaščicom majčine dušice. I evo gotovo je i ova treća naša slagalica. Vrlo efektno izgleda i veoma je i ukusna. I evo kad ih poređate jedno pored drugog, izgledaju vrlo raskošno. Izgleda kao da ste uložili puno truda, u principu i jeste, ali na drugi način. Pišite mi kako vam se sviđa ovo. Da li ste možda pokušali da ga napravite? I prijatno.